Večeras je red ispred bioskopske sale USA u Milenijumu već podugačak i to iz sasvim opravdanog razloga premijera najgledanijeg srpskog filma ove godine, Vojna akademija 3 Novi početak. A ovo je i početak ovog filma u bioskopu u Milenijumu, redovnog emitovanja naredne 2 nedelje i nemate izgovora da propustite ovaj film. A zašto i ne treba da propustite ovaj film, reći će nam ni manje ni više, no glumci ovog filma, Danijel Stošić, oficir Danijel Stošić, odnosno Bojan Perić. Šta bi ti rekao bečkoj publici, zašto ne treba da propusti ovaj film? Pa mislim da si ti najbolje to rekla, nemate izgovor da propustite ovaj film. Ovo je jedan naš novi početak. Novi početak nas, kadeta, Vojne akademije koja je publika upoznala tokom 2 sezone serije i tokom prethodnog filma i mogu slobodno sad već reći zavolela veoma. To je jedan naš novi početak zato što smo školu završili, sada smo oficiri, sada više nismo kadeti i novi početak ovih novih mladih ljudi, naših drugara koji su sada novi kadeti. Dakle, sve u životu prolazi, sve se menja, dolaze neke nove generacije, a jedino što opstaje i neumitno pokazuje protok vremena je institucija Vojna akademija koja nas evo sve opet okuplja. Ti si to kao oficir super sročio, ali sad će nam kadetkinja Anđela, Andreja Raženičanin. Šta bi ti rekla bečkoj publici, zašto ne treba da propusti ovaj film? Kao što je moj kolega Bojan već rekao, zbog starih kadeta, ali naravno i nas novih klinaca koji smo došli na akademiju da naši fanovi upoznaju što smo mi došli, šta je nas nateralo da upišemo Vojnu akademiju, da je to naš cilj bio, ko smo mi, šta nas čini posebnim i zbog čega smo mi deo sastava Vojne akademije. Hvala vam najlepše. Ja verujem da će bečka publika da uživa u ovom filmu. Ja sam siguran. Pa se nadam da vas gledamo u nekom novom izdanju ovde u Beču na bioskopskom platnu. Vrlo rado ćemo doći. Siguran sam i Andreja. Ćao!